Meni je bilo zanimljivo kada sam prvi put gledao ovaj film, zapravo to je taj pristup ocu. S obzirom da živimo u ovako jednoj patrijarhalnoj kulturi sa tim tradicionalnim vrednostima gde se u oca često ne dira, dakle on se često ne preispituje, pa kakav god on bio. Dakle, ovo je jedan pristup tog da se otac ogoli i u tom smislu učešća u ratu 90-ih. Zanima me kako je tvoj porodični kontekst reagovao na tu odluku, dakle. Nismo navikli da se otac na taj način, da se otvore pitanje oca na taj način. Pa mislim, prvo, znači što se nekog šireg porodičnog konteksta tiče, meni nije... Možda najužeg, mama, brat. Da, mislim, što se tiče šireg, meni nije bilo briga kako će reagovati uopšte, ali kao, svi su, koji su sad videli film, nisu imali neke zamjerke, ne znam kakve, ali uži porodični kontekst, da, to je bilo čudno, zato što sam ja u stvari nekad ono ranije čak malo onako optuživao ljudi koji snimaju filmove svojim porodicama, to je nešto, to se ne radi, to je nekako baranje u stvari, kao kakav je to rad u stvari, rad dokumentarista gdje ideš da upoznaješ ono neke ljude i da snimaš filmove o njima. Međutim, ne znam, onda sam, bilo mi je teško da kao to kažem, pogotovo moj majci kao da hoću da snimim taj film, ali onda kad sam rekao, ona je rekao, baš moraš, ajde, dobro, ajde. Ali je prihvatila to, shvatila je zašto je to bilo neophodno i negde i kao i njoj, u stvari. Taj neki, zato što se otvorio taj prostor da se priča o nečemu. I mislim da to je samo po sebi bilo neka nagrada. Bila jedna super kritika koja je napisao jedan novinar u Nemačkoj pre samo nedelju dana, mislim. Gde je rekao kao da ono što je on dobio od filma da je taj utisak da je realnost banalna i da ono se život sastoji od toga da ono, kupiš kola, ideš na posao, kuvaš ručak, ideš na pijacu, a kao zašto bi neko izašao na ulicu i počeo da ubije ljude, je nekako pozadinsko pitanje, u stvari, u životu. A to se onda odjednom desi i odjednom postane ono što je primjerno. I ono, ja sam pokušao, u stvari, zato sam insistirao, recimo, da to što možda strancima, na primjer, u filmu nije, ne komunicira toliko dobro, ali sam insistirao da zadržimo baš zbog nas ovde, je onaj deo gde Dragan priča konkretno o tome kad se vratio sa ratišta, šta je radio. E, to je slamanje. Gde je on izgubio posao, gde je ono išao da radi kao telohranitelj, pa je onda išao da prodaje nešto na Bovljaku, pa je onda, to je u stvari, mislim, taj pravi proces, ta neka svakodnevica kad treba čovjek da se vrati. I zato to je u stvari poslednji deo toga čemu on priča. I kao sad je penzioner, to je to, ceo život prošao. I zato u stvari sam i napravio film tako kratkim kao što jeste na neki način, 48 minuta, zato što taj sam im utisak da ti njihovi životi nisu prošli u ono dugometražnom filmu, nego su prošli u jednom malo prilično kratkom filmu.